Dobar dan. Da li biste mogli da mi kažete nešto o razlozima i ciljevima vašeg okupljanja? Razlog okupljanja, evo sad ću ti reći. Ovo, prvo, ko se skupio? To je privremena skupština Narodne Bosne i Srbije, jedna jedina legitimna, to, ajde da kažemo telo, jedno legitimno telo u Srbiji, jer su svi ostali nelegitimni posle 3. juna, kada je 2020. Jeste, 2020. Kada je nastao pravni vakum i 16.6.2020. je osnovana ta Narodna skupština, jer to je samo narod u pitanju, bez političara. I mi smo na prvo mesto došli ovde da odbranimo Ustav oko lažnog, naravno, referenduma, pošto je sve lažno, lažan je i referendum. I sad stojimo i dalje ćemo stajati da bi usmerili narod da počne da razmišljaju svojom glavom, da se ovde ne radi ni o kakvom, ne znam, skupu ili, ajde da kažemo, blokadi ili ne znam čega. Ovo je legitimna skupština naroda koja brani svoje ustavno pravo da se izvede pred sud, da se izvedu pred sud svi lažni, da kažemo, političari, lažni predsednik koji se kao predsednik predstavlja, a to je laž, jer on je već 17.6.2020. smenjen, to jest prekinuo je svoje poslove što se nas tiče. I takođe i vlada, znači i predsednica vlade, koja se isto tako lažno predstavlja, i ona je, znači, samim tim činom prekinula je svoje delovanje, tako da je sve do sada laž. Prema tome, ako vas još nešto interesuje, pitajte me, ja ću vam reći. Da li možda planirate ujedinjenje sa nekim drugim političkim partijama ili pokretima? Političke partije ne dolaze u obzir. Samo mogu da dođu u obzir ljudi koji su svesni, a da su pripadali političkim partijama, koji se osveste, oni su dobrodošli. Takođe, bilo koji pokret koji je svestan činjeničnog stanja u ovoj zemlji, može slobodno da nam se priključi, jer mi smo narod. Ako su i oni narod, neka dođu. Ako su partija, ne treba. Ovde se u ovoj zemlji u skorije vreme brišu sve partije, i ko hoće da osnove partiju, neka to radi na svoj račun, a ne na račun grbače naroda i tako dalje. Znači, imate još neko pitanje, slobodno. Dobro, hvala vam. To je bilo to. Hvala vam.